I gdje ste ljudi na našem klipu? Ja sam Milke i vi gledate top 5 mojih omiljenih igrica. Da, malo tutorial, pošto nisam skoro nikad ni pravio na kanalu tutorial. Ili jesam jedan, ne znam. Uđem sad pre pola sata, tako da malo lošije pričam, ono. Ali nema veze. Nešto mi se baš snimio neki klip, teo sam snimiti, tako to. Naime, evo ovako sad da kažem par igric koje su meni omiljeni i koje mogu da i teraju na jačim podešavanjima. Znači ovako, evo ovako, prvo open world igrice, to jest slobodni ste, možete šetati gran da zajebajete šta god hoćete. Jeste GTA, znači GTA, ko nije čuo, znaš ono GTA 5, GTA San Andreas, Vice City i tako dalje. Znači taj GTA ono klasika, najbolji. Watch Dogs, to je ono hakovanje, vidjeli ste, i Sleeping Dogs je ono Hong Kong i to. Hong Kong kao i Kinezi, isto kineski GTA, eto tako lakše mogu da kažem. Znači kineski GTA, imate dobar stil fajta, što mi se jako sviđa, zato ja ovu igricu najviše i volim i preporučujem je svima da igrate. Ima dobru grafiku, znači igrica je previše dobra. Onda, sljedeća igrica jeste, koju sam zaboravio da napišem, jeste kako se zove, samo sjetim. Sljedeća igrica je Saints Row, da. Saints Row, znači Saints Row The Raid i Saints Row 4. Saints Row 4 sad trenutno igram, igrao sam ga pre i onda me nekako smorio i sad sam opet počeo da ga igram. I ono, baš sam se sada udubio u igricu, tako da ono, možda izađe koji gameplay. Igrica je veoma dobra, samo što su Saints Row 3 i 4 su isto, samo što u Saints 4 su ubačeni vanzemaljci, to tako da imate misije sa vanzemaljcima, imate super moći i to sve, što je jako cool i svima preporučujem, idete u simuliran svijet, kao pripremate za vanzemaljce, a trojku sam nešto slabo igrao. To jest nije trojka, nego, da, The Raid. Nju sam slabo igrao, to je isto kao, isto sve samo što imate vanzemaljce, radite sa mafijom i tako dalje, ono, zajebavate se. Klasična igrica, ali cool je mnogo. Ok, sljedeća igrica koje sam želeo jesu horror igrice. Sada, horror igrice preporučujem Outlast prvi deo, Outlast 1, sam sekundu, ajde, evo ga. Znači Outlast 1, ono, juri vas, pretražujete Aslum, napuštenu, kako se zove, napuštenu ludnicu, da, tako je, ludnicu. Znači napuštate, pregledate tu ludnicu kakva je, šta ima već i onda pokušavate u nekom delu da kivnete. Juri vas čudovišta poput ovog ovdje, ovog debelog, vidi koliko ima 100 kila. Onda ima i jump scare-ova dosta poput ovog jednog, tog sam se baš bio usram. Kao What? Ovo ću morat da cenzurišem, da. Ovo je jedan debil i tako dalje, ima tu mnogo strašnih igrica, najstrašnije igrice 2013. godine. Izašao je sad skoro i Whistleblower, ali preporučujem da prvo igrate Whistleblower pa ovaj prvi deo, zato što Whistleblower je dešavanje pre nego što će se desiti sve u prvom delu. Što je jako zanimljivo, ono. Isto je strašan ovaj deo, ali nekako Keca mi je malo bolji. Keca je malo bolji. Da. Više sam uživao dok sam igrao Keca nego što sam igrao Whistleblower, iskreno vam kažem. Ok, ajmo dalje, znači sljedeća igrica od horora jeste Amnezija. Amnesia, Dark Descent, naravno. Što ima pričam, PewDiePie igra ovu igricu redovno, ono, nekako ima custom story, jump scare-ova, juri vas ovo, što stavlja PewDiePie ovo sranje, znači, ta živuljka vas juri, znači ono, šta da pričam, igrate custom story, možete vam praviti neki klip čak od ovome, pošto baš obožavam horror igrice, poput ove. Tako da znate da je jako cool i sada svima preporučujem. Ok, sljedeća igrica, to jest sljedeća kategorija jesu avanture. Avanture, mislio sam, poput RPG-a. Naprimjer, evo, prva, moja jedna od naumiljenih igara, znači svih vremena od kad sam igrao, jeste Assassin's Creed. Assassin's Creed Brotherhood i Assassin's Creed 2.
To su mi nekako omiljeni delovi, znači te delove sam igrao ko nenormalan. Evo sad vidite, znači Brotherhood, zato što mi je omiljeni heroj Ezio i nekako ima taj stil parkura koji me jako ono, koji se baš uživim u ovaj deo i mnogo je zanimljivo, znači baš je zanimljivo. U drugom delu on je mlad, ima oko 20 godina, u ovom drugom, u Brotherhoodu ima oko 30 i u Revolution tu već je pred kraj, ono, 60 godina i tako dalje, možda malo više. Tako da ono, preš jaka igrica, znači svima preporučujem, znači ono, ko ne probao ovu igricu ili dvojku, znači grdno će se pokajati, verujte mi. Znači ono, evo ga Jecu kad je ostario. Ima tu malo je, Revolution su ga zajebali, drugi Brotherhood je nekako najbolji. Onda igrica koja je oborila čitav svijet za par dana, to nije za par dana, malo više, je Minecraft. Znači ono, Minecraft, vidjeli ste na mom kanalu, šta ima da vam pričam, ono, kockice, date, ono, na početku, evo sad ne ispričam, na početku nekog snija, ide život. Na početku sam bio se jako iznervirao zato što drug kaže, to je bilo oko 2009. godine, tako nešto bilo. Kaže, ajde, ne, 2012, tako nešto bilo, ne znam ja. I kaže, ajde bri, da igraš Minecraft. Ja kažem, kakav Minecraft, kako sranje, neke kocki, da neka sranje. I kaže, ajde samo probaj da odigraš bar nešto sa mnom. Ja kažem, ajde, da ga ne odbijem. I ja nešto skinem Minecraft i ja debil, kakav sam debil bio, skinem demo verziju, ono. I onda on dođe kod mene pa nađemo full verziju pa skinemo full verziju, šta sam ja tad imao, bio drugi, treći razred. I kako se zove, i nađe mi neku verziju pa on meni objašnjava, a ja nikako da skontam. I onda me ta igrica smorila dok nisam, ajde vidim šta je. I onda sam malo skontao šta je. Igrica je ono, znači vrate, nema šta pričam ono. Onda, pucačine, naravno Call of Duty svi delovi, omiljen mi je Black Ops 2, Battlefield 3 mi je omiljeni, koju, ono, i Counter Strike što nema priča. Ok, onda strategija je poput League of Legendsa, to mi je jedan od omiljenih, League of Legends, znači vidjeli ste na mom kanalu kad sam igrao sa Jarvanom i kad je moj brat igrao sa Katarinom, znači ono, idete top mid bot, buildujete, ciljno je pobedite game. Onda jedna od starih igara koja mi je bila jedna od omiljenih igara, znači verovali ili ne, to je Stronghold, znači Crusaderovo 2, to su meni čista gona, znači keca, znači Stronghold 1, da vi to probate da igra, znači ono, ja sam detinjstvo proveo za ovu igricu sa mojim drugom, onim Vasom, ono što je bio iza mene prošli put, ono, onaj kad je bio update, znači, ja i on sa te igrice nismo silazili, igrica jeste stara, jeste sve i teško je sad naći link za nju, ali igrica za svoje godine ima jako dobru grafiku, znači pogledajte grafiku, ono, dođeš slično ko Crusaderu, znači ono, mnogo jaka igrica i ono, legendarna, Keca najbolje, vrate, i dvojka, Keca i dvojka su mi mnogo drage igrice, znači, ono, najbolje strategije. I sad, da li može upasti ova igrica u strategiju? Pa može malo upasti. Zato što, ono, može upasti. Sad neki kažu da je ženska igrica, ne znam što bi bilo ženska kad može da se napravi i muški igrač, ono. Tražite curu, idete, napravite svoju kuću, vilu, šta već, ono. Sims, naravno. Sad, da li bi ovo mogla bude kao i, kako mogu da vam objasnim, neka igrica, pa ovo mi je poput RPG-a i ove strategije i što sranje, znači ono, Sims 3 ko Sims 3, ono, čuli ste za Sims 100%, ne znam kakav je Sims 2, nisam ga nikad ni vidio, iskreno kažem, to jest vidio sam ga jednom, ali nisam ga igrao, vezalo me da ga igram, zato što znam da je sranje. Ok, ajmo dalje, sport, naravno, PES bilo koji, ono, nije baš bilo koji, najbolje mi je PES 2013, nekako sjajna grafika, sjajno sve, znači ono, 14-ica sam se toliko, znači, razočarao da to nema dalje. I sad ću vam pokazati baš PES 2015, što je jako, znači, usrano da tu, brate, nema dalje. Evo, PES, malo se poboljšao grafiku, malo više. Pogledajte kakva je. Da. Malo je bolja grafika. Malo, nije ništa puno, ali malo. Vidite ovako. To jest malo više.
Poboljšanje, vidjeli su ovi iz Konamija da su se jako zajabali zato što su napravili PES 2014 toliko sranje. Evo ga Ronaldo kakav je. Opa, cool je. FIFA 14, jo, brate, FIFA pukla. Pobedila ih ne do Bog. Ok, ajmo dalje. Dalje, šta je ovo PC2 PES 2014? Da, nema me zajebati. Kao, polovično, a nije PES 2010. Dobro. Ok, sljedeća igrica, to je sljedeća kategorija, jeste trke, znači trke ko trke, šta imam pričam, trke. To su vam Need for Speed, Shift, Rivals i Carbon. Ono, mora ste igrali, Shift i Run su mi najbolji, Rivals i Karton, dobro je, nema šta, ovaj je izašao, Karton je izašao 2006. Shift je izašao 2009. Run 2012. Da. A Rivals je izašao 2013. A 2014. je sad ove godine nije izašao ništa. Tako da teli su da preskoče ovu godinu, ne znam zašto, ali možda mali odmor, ne znam. Nisu teli da naprave igricu. E sad, fight igrice, to preporučujem da igrate Street Fighter 4. Zato što igrica obara s nogu koliko je dobra. Obično volim da igram sa ćaletom. Da, kao PES. Prejaka igrica, znači ono, imate moj omiljeni ovaj Vega. Ovaj što ima ova dva šiljka, sad ću vam pokažem. Vega. Meni je ovaj najbolji nekako, prejak je, mnogo jak. Vega. Vegomir, da. To je to, onda i Mortal Kombat 9 Complete Edition. Baš Complete Edition. Neki su mi postavljali komentare na mom starom kanalu. Kako brate Complete? Kako moguće Complete? Kako nije complete? Pa ne znam nija što vam kažem. Prejaka igrica ono. Mortal Kombat, to je da kažemo ovo je Mortal Kombat 9, eto. Ništa posebno. Treba da izađe i 10 još malo, što je jako cool, da. Ništa ljudi, eto to je bilo, to ja već snimam oko 10 minuta. Jebote, 12, dobro, nema već, nisam da vam izbacio malo duži klip. Ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog ovdje klipa. Nadam se da ste uživali, da ti neku igricu do ovih što sam vam preporučio probati, mislim nadam se da ste pola njih već probali. Tako da, to bilo to, vidimo se u sljedećem klipu i pause!